Dobroć, mówić chlanie, dragon. Dobroć, dragon. Dobroć, dragon. Dobroć, o! Da idemo još, a može vratiti se u Kraljeva, pa će na Patrača. Inače, ja ne znam da li ima dvojice da se nisam pretrenirio. Ja ću dakle da ostreniti. Ja ću predstaviti moje saradnike, mala ekipa, odavno. A, znam. Žestoko piće se u male čašice.